To priznanje za mene znači život. To za mene stvarno znači neka potvrda za sve ovo što ja radim, što se zalažem, trudim. Nekako, jako mi je bilo drago što su ljudi znali to da prepoznaju i nema tu laži, nema prevare, ja sam prosto, da sam očekivao nisam videla se po meni, ja sam prosto bio u šoku, dva dana nakon toga su se meni ljudi čestitali, zahvaljivali i sve, mislim, ja sam tek posle tri dana bio svestan da sam ja dobio tu nagradu i onda je počelo klasika, ja sam dobio nagradu, mislim, lagao bi kad bi rekao da sam kao, ne, normalno da sam se hvalio, mislim, to je titula godine. Stefan je jedan normalan, kulturan dečko koji je bolesno skroman, puno iskren, bez dlake na jeziku, zna da voli, ali nije mu ta ljubav uzvraćena, tako da je doživotno sam, nažalost. Kroz lik Blaženke ja pokazujem ljudima prosto tu neku realnost. I nekako taj lik Blaženke meni prosto daje tu moć i tu mogućnost da ja ljudima bukvalno pokažem sve. Znači sve kako je to danas, kako danas devojke se ponašaju, šta treba da promene, to držanje, to apsolutno sve što je meni najbitnije, to je jako publika zavolela. Moji klipovi su jako gledani, jako komentarisani, tako da zaista to je nešto stvarno predivno što možeš da iskažeš kroz neki lik. Pa inspiraciju crpim generalno kroz ceo život, znači bukvalno gde god se pojavim, ja uvek imam neku ideju ili čujem nešto, načujem. Jako puno imam drugarica, pa se onda oni meni ispovedaju, pa ja onda to sve iskoristim u klipu, pa onda one mene posle zovu. Ja kažem, nisam te imenovao, nemoj da me vređaš. I onda ja opet kroz to opet dobijem još jedan klip i onda tako ide u krug, ali generalno to je ta realnost koju ljudi najviše cene. Super moć da koristim kako bih ljudima pokazao pravi put. To je ta moć gde ja imam apsolutno kao neka bina i ogromna publika koja me bukvalno prati u stopu šta ja kažem. Ja se trudim da ja te ljude onako savjetujem kako bi savjetovao i najrođenije, tako da nema tu šta, jednostavno to je to. Ključ svakog uspeha je, znači, iskrenost. Jako je bitan stav da slušaš prvenstveno sebe, pa onda druge. To je nešto najbitnije, jer ti kada ulaziš u javan svet, da kažemo, moraš da se nosiš sa, znači, bukvalno svakom negativnom kritikom, da znaš da razumeš, da uzvratiš. Prvenstveno, ja sam uspeo zato što sam iskren, istrajan, ne može nikakav komentar loš da utiče na mene. Zato ja stalno, ako ste primetili, na mom profilu objavljujem negativne komentare. Ne zato što to mene vređa, nego zato što ima jako puno ljudi koji žele da se bave. Jer oni svi kao, ja, blago vama, vi uključite kameru, smeškate se, sve. Niko ne zna šta je iza kamere. E, zato sam ja tu da kažem ljudima da iza kamere uopšte nije tako bajno, krasno kako je nama. Mi idemo na te događaje, idemo sve to divno, ali iza kamere je katastrofa kad dobijete kritiku, negativan komentar, pretnje. Stvarno je, ima i ta negativna strana, ali naravno jako je bitno da znaš da se nosiš sa time i to je onako baš ključ, ta iskrenost i stav, ali stav prvenstveno. Menja se kao ovo vreme, bukvalno, lagao bi kada bi rekao da se ništa nije menjalo. Menjalo se, ja sam sazreo kroz ovo sve i tačno sam video ko su pravi ljudi. Moji iskreni i najbolji prijatelji su ostali i dalje uz mene, to mi je onako zaista drago jer ti ljudi su ono, bukvalno, i zaslužni nekim delom za ovo što sam ja postigao. Nije onako u globalu sve, nego u nekim delovima. Tako da, jako mi je, mislim, životna lekcija, jel? Životna lekcija je da kada padneš, treba da ustaneš. Znači, treba da ustaneš, ni slučajno ne smeš da dozvoliš da ti taj pad onako parališe. Da ustaneš koliko god je teško, evo ja iz svog ličnog iskustva, znači, to su, moji padovi su bili ozbiljni, ali jako je bitno i sam, kada si sam, bez ičije pomoći, da možeš. Kad sam ja mogu, možete i vi, svi.
Ja sam baš video kad okačim neki negativan story, znači poruka neka negativna, ljudi se vode ceo dan negativnim porukama. Jer ljudi su jako čudni postali, privlače pažnju na totalno nebitne načine, samo da budu u tom nekom kadru. Kadar se može privući na mnogo lepši način i humaniji. Znači, možeš da pošalješ neku lepu poruku, da staviš neki lep komentar. Dešavalo se to da sam dobijem predivnu poruku, ono prosto, samo što ne zaplačem. I ono kao, kad budeš stavljao na story, predstavi mi ime i sliku. Okej. Tako da, to se izgubilo, ta neka iskrenost u ljudima, što očekuješ. Svi su nekako, to je sve nekako prenapumpano, sve nekako veštačko. Ništa nije onako iskreno kao što je pre bilo. Što se tiče gašenja, ugasim ja telefon, odem ja na odmor. Mislim, naravno, nama treba svima oduška, ali ja odem na odmor, ali na tom odmoru ja pokupim još 20 klipova i vratim se pun pozitivne energije. Instagram. Prijatelji. New York. Zato što mogu da budem to što jesam i mogu apsolutno da imam svu energiju ovog sveta da plasiram kako god ja to želim. A budi to što jesi, ne dozvoli da te negativni komentari sruše, obore, samo napred, oni su svi ispod, da nisu, ne bi te komentarisali. Često mi se javljaju tako ljudi na mom profilu na Instagramu i onda mi kažu ja hoću da se ubijem, moj život je očajan, ja ne mogu više, ja ovo, ja ono. Kako se ti zapravo nosiš sa tim svim negativnim teretom? Ja kažem jednostavno, to ti je život. Svaka ti slava ima, tačnije medalja ti ima dve strane. Ti izabereš na koju ćeš, ne može ti uvek biti lepo. Moraš da se suočiš sa nešto što je negativno, moraš. Jer ako nemaš ništa negativno, onda danas, sutra neću biti ja tu da te posavetujem kako ćeš. Aquaman, to sam onako pretposlednji što sam gledao, jako mi se sviđa film. Imam ove španske, ove latinske, imam razne. Znači, to krene od 5 pa do 9, ja sam zavisnut. Sunđer Bob, iz detinjstva, objasni. Autotune. Da, čak sam i prepevao, objasni, tačnije Blaženka. Najveća podrška, prijatelji, tačnije prvo porodica, prijatelji. Oni su mi najveća podrška i najveći oslonac, jer jednostavno da nemam njih, ne bi imao taj izdubni ventil od tog tereta. Pa iskreno da ti kažem, ja sam već sa svima sa kojima sam želeo snimao, ali ja uvek volim da snimam sa novim ljudima, jer pogotovo sa youtuberima, oni su nekako, mnogo je lakše kada se snima, jer ti kada, ja nemam nikakav scenarijo kad snimam, ja bukvalno kad uključim kameru, tako se snimam. I volim da nađem osobu koja može da me isprati. Nema ono, zato što mi se dešavalo da sam snimao sa youtuberima, oni čitaju. Oni što čitaš, bre, ne možeš ti da tu gestikulaciju odglumiš kad čitaš. I onda oni kao, ako ja sam skroz onako, malo sam se zgrozio, ali dobro, ali nađem, uglavnom nađem, generalno, evo, mogu da izdvojim Anu Lazarević, s njom sam, to je isto youtuberka, ona je tad bila taj dan kada sam ja primio nagradu, ona je nekako jako, jako dobra devojka, neiskvarena, iskrena, nju nekako, jako volim s njom da snimam klipove, jer generalno, mi kad uključimo kameru, ja volim kada, znaš, kada se to nešto prepozna i to je to. Voleo bih da snimam sa Anastasijom Ražnatović. Omiljen izgovor je, na snimanju sam, zovem te posle, ne mogu nikako, molim ti, izvini, evo slikam, ajde, iz uslušalicu. Uvek, znači to su prijatelji već navikli, to je već toliko postalo onako otrcano, ali upali uvek. Nju bih voleo toliko da upoznam, eto, s njom bih voleo najviše prvo da snimam, pa onda sa Anastasijom.
blam, jao, desilo se baš pre nekako, pre neki dan. Tačno sam bio u Beogradu. I tačno je bio ovaj kolaps na snegu što je sve onako bilo zaleđeno. E, vrhunac. Mi pozovemo taksi. Mi iz Ušća idemo, ja i ta Ana Lazarević, drugarica, youtuberka, i mi steli u taksi i normalno ti pričaš u taksi, otkud ti znaš šta se dešava. I ja dođem, kažem, e, mogli smo da snimimo klip, znaš, mi sad tema za YouTube. Čovjek nikoga ništa nije pitao, vozi kao, a, vi ste youtuberi. I mi ono kao, da. Ima jedan, nikoga ništa nije pitao, ima jedna budaletina. Jao, kako je dečko iritantan, on se još u žensko oblači. Izvređa mene čovjek na nacionalnoj osnovi, jedno pola sata je vređao, sad da ne pričam sve psovke što je čovjek izgovorio za mene. I ja i još Ana da potpali maslo, da će kaže, a da možda ne duva balone mjesto kao grudi. Jeste, još uzme pa naduva ovolike, preduva. A ja, mrak na oči, ono kolaps u saobraćaju, ne mogu sad ni da izađem, ne mogu ništa, treba će mi 3 sata, ne mogu da se snađem, nemam pojma Beograd. I ja sad šta ću ponizio se, ja sedim i meni pukne film, ja uzmem telefon, šaltam najlepšu blaženkinu sliku i kažem da nije možda ovaj. A on kaže, jeste đubre, jedno pederstvo, rekao da se to. I ja kažem, to sam ja. U tom momentu sve staje, znači ceo svet je stao. Kao ono mala nevesta Anandi, trš, podeljene onako slike. I čovjek pušta volan i kaže, pa dobro, mislim, nisam ja tako mislio, a ja, znači sve mi se skupilo, ne mogu ni da izađem ništa. To je taj neki blam što se meni desio. A moj blam, jeste imao sam i ja blam, gdje tako umem da zapnem negdje, pa padnem ovako masa ljudi, ja tako se prosim. Tako stojim, ležim, ne pomeram se, bude me jako sramota, tako. Ali ja ne zapnem onako, znaš, klasično, ja se ovako prospem, baš ono kao lasta. I onda tako ljudi svi u meni. Pa više bi provodio vremena sa osobama koje nisu sa nama trenutno. Pa prvo, zbog ljubavi sam voleo, iskreno, i zbog ljubavi bukvalno sam sebe na tacni dao. I to mi se uvek o glavu obilo, zato sam trenutno i sam, iskreno da ti kažem, bolje mi je kada sam sam, zato što ja kada sam u vezi, ja volim da se maksimalno posvetim toj devojci, da apsolutno ne želim da mi devojka bude paravan ni zašto u životu, jer ja bukvalno kad volim, volim, ne mogu onda ni da snimam toliko, ne mogu ni da stalno onda će poruke da mi stižu, a s kojom si youtuberkom, a šta ćeš ti sada, ko snima, kome daješ intervju, kakva je voditeljka, šta je ovo, šta je ono, i onda ja trenutno nisam spreman na tako nešto, jer zaista sam maksimalno rešio da se posvetim ovom, mislim, ajde da kažemo, poslu, jer meni je najdraže kad ja nasmejavam ljude, jer to je nešto što mene ispunjava iskreno. Film. Gumene bombone. Blaženka. Pa gdje god sam otišao negdje u inostranstvo, ja sam se vrlo rado vraćao u Srbiju. Po ovoj laskavoj tituli. Zaista mnogo sam se potrudio da opravdam, nadam se da jesam, jer stvarno se trudim da svaki moj klip bude, kako publika kaže, duži. Ništa da ne bude onako kraće, nego da bude duži klipovi, da bude realnije, da se mnogo trudim da menjam te neke destinacije. Stvarno, mnogo je to naporno, mnogo je teško. Evo, baš sam sad bio u Novom Sadu, na Ledena šuma. Tu sam snimao, znači bukvalno do ono 3:30-4 ujutru, fazom Blaženka polugola, na ledu, drugi put u životu na klizaljkama, bacam se tamo, strašno, znači mnogo je bilo hladno, još ja sa sve prehladama, mislim, mada to, kao što sam već rekao na početku, niko ne zna tu stranu, nego svima je kao, ti se snimaš, to je bilo lepo, niko ne zna kako iza te kamere. Koliko ja padam, koliko se ja podignem, pa ja hoću to da dočaram. Oni kao, nemoj, smrznućeš se, nemoj, koliko je puta samo se sve obustavljalo. Ja rekao, ne, mislim, strašno. Nisam sanjao da ću uopšte ja ovde doći i dobiti ovu flašu koju neću moći da ponesem, ali šta ću, valjda ću se ugojiti.
Hvala svima mnogo, ja ću se potruditi da opravdamo u titulu. Ljubim vas.